Zarobljen između ljubavnice sa kojom čeka dete i svoje žene, velike ljubavi iz mladosti, majke dvoje dece, dodatno komplikuje porodičan posao s fabrikom oružja. Uvlačenje mu u dvostruku igru između države i mafije. Kako se naći na vrhu mafijaškog sveta i mirno gledati na spregu države i podzemlja? Ostati sa ljubavnicom ili moliti ženu za oproštaj i krenuti dalje? Vlast ili porodica? Srce mafije, subotom i nedeljom u 22 časa. Kao što sam javila i na samom početku, govorit ćemo o sportu, o zdravim stilovima života i tim povodom naš gost i sportista Vladimir Jović. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro rano jutro i hvala na pozivu. Evo, za početak, ti se baviš powerliftingom i završeno je skoro takmičenje, osvojio si neke medalje, pa ajde pohvali se na početku. Pa ovako, ajde za početak, prvo bih hteo da čestitam Saši Cvetkoviću zlatnu medalju na svetskom prvenstvu u powerliftingu koju juče osvojio. Isto tako i gospodinu Savi Vasiljevskom od 74 godine o kome sam pričao u prošloj emisiji, koji je osvojio srebrnu medalju isto na svetskom prvenstvu. I još jedan takmičar je ostao naš da učestvuje, to je predsednik Saveza Milan Smiljanić. On će koliko ovih dana nastupati u svojoj kategoriji, tako da i tu očekujemo neko dobar rezultat. Za početak to, a što se mene tiče, pa jeste ovih zadnjih mesec dana, imao sam ta neka dva takmičenja koje su, da kažem, onako meni neka u ovoj godini dosta bitna. Završio sam seniorsku karijeru u Crvenoj zvezdi u olimpijskom dizanju tegova sa vicešampionskim mestom, tačnije srebrnom medaljom, i s time sam praktično okončao tu neku jedan deo te priče u dizanju tegova, a što se tiče drugog sporta, odnosno mog matičnog powerlifting ili disciplina snage, tu sam na master takmičenju u Trsteniku osvojio zlatnu medalju u mojoj kategoriji i postavio rekorde koji nisu bili do sada, jer se niko nije još do sad pojavio u toj kategoriji. Tako da, eto, to je u suštini nešto što je, da kažem, s čime sam ovu godinu, onako da kažem, priveo takmičarski kraj, ajde da se tako izrazim. Svaka čast. U prošloj emisiji, kao što si sam pomenuo, spominjali smo, da kažemo, približili nekako ljudima više i powerlifting, i tu nema starosne granice, tu i čovjek od 70 i nešto godina se time, dakle, bavi. Ajde onako ukratko da uvedemo i gledaoce u tu priču. Pa ajde još jednom čisto da objasnim, eto, to je... U kratkim pa, da, discipline snage, sport od tri discipline, čučnja, mrtvog dizanja i potiska sa šipke sa grudi sa ravne klupe. U suštini svaka disciplina ima tri pokušaja, od toga se najbolji pokušaj uzima kao krajnji rezultat. Total je zbir svih ta tri najbolje rezultata i onda se po plasmanu totala, po veličini totala uzima kao najbolji plasman koji je. Tako da nema, znači starosne kategorije su, ne znam, od subjuniora do mastera, i težinske kategorije su, eto, od moje, na primjer, muške kilaže do 59 kg, pa tamo preko 120. Tako da, veliki je dijapazon i kategorija i težinskih i starosti. A kad je preporučljivo da se krene sa tim? Pa dobro, to sam... Da li je dobro, recimo, da deca, pogotovo, eto, mladići u pubertetu krenu? Pa dobro, to smo pričali u jednom prilikom. Dobro je da krenu u tim nekim godinama, da kažem, ranijim. Negde u toj nekoj, ajde da kažem, 15. 16. pa u tim nekim pubertetskim godinama gde se telo još razvija. Tako da preporučljive sport, discipline snage su prosto bazičan sport, jer svi sportovi koji postoje praktično, ljudi u svoje treninge ubacuju i te treninge snage, te tri, da kažem, discipline. Tako da preporučljive za mnogo benefit od njega ima, i zdravstvenih i svaki drugi. Tako da jačaju se kosti, jača se imuni sistem i metabolizam se poboljšava. Mnogo ima benefita taj sport. Tako da preporučljivo je da se krene. Naravno, ne kreće se odmah sa velikim kilažama i slično, ali svako po svojoj konstituciji, građi i snazi podiže onoliko koliko, mislim, mu trenažni proces dozvoljava.
Jasno, ali bitno je i sa kim se vežba i koja je ta stručna osoba koja vodi kroz taj proces. Pa jeste, da. Ja uvek preporučujem ljudima da za početak ili uzmu nekog licenciranog ili trenera, kao što sam, na primjer, ja u powerliftingu. Već se nekih zadnjih 8-9 godina sam licencirani trener, tako da obraćaju mi se, javljaju mi se ljudi za savete, za treninge, da pitaju kako da uđu u ceo taj svet sporta. Dosta ljudi prepoznaje taj sport trenutno i da kažem, prilazi mu onako s pozitivnim jednim stavom, tako da preporučljivo je da zbog tehnike, ili bitna i tehnika pored snage naravno, i da se pravilno izvodi pokret i zbog, ne daj Bože, povreda i zbog bilo čega, da neko prati ceo taj ciklus, tako da uvek preporučujem da se pronađe neko stručno lice vezano za to, ako će konkretno time da se bavi, da se obrati njemu. Da. Ne samo tim, bitno je bavljanje generalno sportom i fizičkoj aktivnosti. Evo sad idu, da kažemo, vremena se još mako služi, ali idu hladni dani, idu, znači, sve lošije vreme. Kako motivisati ljude da krenu, pa makar sa nekim kardio treningom za početak, pa onda trening snage? Pa ja mislim da ljudi ne treba mnogo motivisati ovim hladnim danima, ali uvek čujem priču, ide hladnije vreme, sad ćemo da krenemo da što više jedemo, idu slave, idu praznici i slično, pa već ljudi odmah i razmišljaju, kao ne sam da sugujem ili ne sam da dobijem neke laži. Tako da je svest ljudi, pozitivna je svest ljudi vezano za fizičku aktivnost i sve više ljudi se prilazi, da kažem, teretanama, fitness centrima i slično, što govori da prosto svest o tome je jako velika i mnogo benefita sve to donosi, što zdravstvenih, uvek krećemo od toga, što zdravstvenih, što svakog drugog i pozitivnog stava i sve što ide uz to. Tako da ne treba tu neke mnogo velike motivacije, dovoljno što, eto, kakve sportiste svi imamo koji se... Da li su nam oni dobri uzori? Tako. Mislim, je, da, oni su nam uzori. Koliko se ljudi ugledaju na njih? Jer to su velike odricanje. Pa jesu velike odricanje. Sad, postoje samo tu dve stvari. Da li se neko profesionalno bavi tim ili rekreativno? Mm. Svakako, svi mi imamo neke uzore, na primjer, u nekom sportu ili uopšte u sportu. A ko je tebi bio uzor? Pa, ovako, sad ću vam reći, ja nisam nikad imao te uzore, ali nemam tu vrstu, da kažem, nekog idolopoklonstva, ali, na primjer, evo, trenutno, stvarno, u mom sportu, evo, uzori su me ljudi koji osvajaju sad medalje na svetskom prvenstvu, koji u 50 ili 70 godina osvajaju medalje, meni su, koji imam 40, oni stvarno uzori, kad mogu oni, zašto ne bi mogu ja, tako isto neko gleda verovatno na mene, kad ovaj može u 40 godina, mogu ja u 20, 30 ili slično, tako da, eto, stvarno, da kažem, meni su uzori oni, na primjer, prosto, to su stvarno ljudi koji su život posvetili tome i koji veliki deo vremena posvećaju tome. Tako da, sada, za ovako ljude koji se rekreativno bave, pa ne znam, obično su uzori ti neki sportisti koji oni gledaju na internetu ili ako ih prate na televiziji, na primjer, konkretno kao Novaka Đoković ili kogo daje u pitanju, da li su košarkaši, fudbaleri, nebitno. Bitno je da neko prepozna da prosto može da se ugleda na nekoga ili da proba da prati tako nečiji, da kažem, život, eto, tako da. Da, jasno. Iako uz sve to bitna je itekako ishrana, kako ti konkretno prilagođavaš ishranu u treninzima? Pošto idu ljudi iz krajnosti u krajnost, neko krene da trenira, pa onda ne jede. Ako je već trenirao, da li je dobro i to izgladnjivanje organizma nakon treninga? Pa, ovako, ajde opet reći ti, ja baš nešto i nisam kompetentan za tu temu, ali mogu da pričam o tome, zato što ja imam jednu totalno drugačiju vrstu ishrane od svih drugih. Ti pričaš iz svog ugla, zato mi interesuje jer je drugačije. Da, iz mog ugla, naravno, ljudi treba da imaju izbalansiranu ishranu, da jedu više puta dnevno, da jedu namirnice, a ne proizvode, da dosta piju tečnosti, naravno, vode konkretno. Prosto da izbacete neke loše navike. A koliko je zahtevna u powerliftingu, koliko je zahtevna ishrana? Pa znate kako, u powerliftingu je situacija sledeća. U powerliftingu obično
svi dizači tegova su ogromni ljudi i oni stvarno moraju da unose da imaju veliki kalorijski unos. To je prva asocijacija svima, ako dizač tegova ti je rekao ogroman. Mene kad neko vidi oko, nikad ne bi rekao da sam dizač tegova, ali za moju kategoriju, mislim, to je tako. Sad, ja sam želeo, na primjer, između ostalog, da izgledam dobro, a i da imam snagu. I to je vrlo bilo težak put i težak proces da tako nešto uradim, pa sam skidao kilažu, bio sam mnogo krupniji nego sada. I došao sam do nekog, da kažem, svog limita ili nivoa gde meni to tako prije i odgovara i sad se praktično, što bi se reklo, održam. Ali dizači tegova generalno su ljudi koji moraju zbog specifičnosti treninga i svega da unose veliki broj kalorije i veliki broj, mislim, velike količine hrane. Konkretno i naravno i suplemenata i svega ostalog. Tako da, u tom smislu, moja neka ishrana je totalno neka malo izmenjenija i drugačija. Ja, na primjer, sam dosta dugo na toj nekoj, da kažem, autofagiji koja mi je uspešna i koju koristim. Tako da i prijem iskreno rečeno, tako da ne planiram nešto da se skoro sa takvog načina života prebacim u ovaj, što se kaže, normalan. Mislim, za mene je ovo normalno. Tako da važno je da ljudi, rekreativci, aj pričamo za ljudima koji su rekreativci, stvarno unose da jedu izbalansiranu ishranu, da unose sve i makro i mikronutritijente, da unose dovoljne količine tečnosti. Naravno da izbjegavaju sve te neke loše navike koje mogu, da kažem, slatkiše, uvek mi je to ono broj jedan, ili proste šećere i to je u suštini to. Nema tu sad neke, naravno da svako poznaje i svoj organizam, da na osnovu krvne slike, ako je već vadi, da vidi gde mu šta fali ili gde ima, ako ima problem neki, da rešava problem. Tako da sve to individualno, zavisi od čoveka do čoveka. Jasno. Do kraja godine da li još neko takmičenje najavljujemo? Pa, iskreno ovako, do kraja godine ne verujem da ću izlaziti. Ima još neka takmičenja koje ne verujem da ću izlaziti. Sad se iskreno počnem da se spremam. Volao bi da u februaru mesecu u Španiji izađem na evropsko prvenstvo, da mi to bude neko, da kažem, prvo to neko veliko međunarodno takmičenje, da probam da napravim dobar rezultat, prvenstveno to. Tako da, evo, sad već imam 4 meseca priprema za to, počeo sam, tako da nadam se da će to sve, ako bude kako treba, biti okej. Srećno i onda da nam se vratiš sa nekom medaljom. Hvala puno.